Ok, mi je bilo korište. Sjajno. I kod kuće. U firmi. Dogovorimo se za kavu. I meni se oduži rasprava i napiše mi da to ništa naše kave, ja ne znam dok će to biti. Pa sreća da se do 3 samo može raditi. Sad večer raspada ovako. Samo krez da je ovo sad izvučeno dosta dobro iz ovih kultura,